Ćao svima, ja sam se Brabanin i dobrodošli u novi video. Danas ću vam pokazati kako da obezbedite u potpunosti vaš telefon i pričat ćemo o tome koje su najbezbednije, najbolje protekcije vašeg telefona koje možete da kupite. Danas je sa nama iPod Touch, potpuno nezaštićen. Kao što vidite, go je ko od majke rođen. I prvi proizvod koji ćemo na njemu da iskoristimo jeste, malo se kutija iskrivala tokom dostave, nije bitno, to je maskica, ploča, kao god želite. Nije maskica, maskica, to tako izgleda, možda ne vidite zato što je providna. Uglavnom, kada kupujete maskice za vaše telefone ili iPod ili bilo šta, postoje 3 vrste maskica. Prva vrsta maskice su obične, druga su mat i treće su kristal. Razlika između te 3 jeste obična vam je samo folica koju prelepite preko vašeg ekrana. Druga je mat. Ukoliko su vam masni prsti ili lepljivi, neće da vam se lepe za ekran, ali možda vam slika bude malo mutnija, ali je to zanemarljivo. I treće su kao ova, kristal, koja je bukvalno kao da stavite još jedan sloj ekrana preko. Ova je, ja mislim, 0,5 mm. Problem kod ove dve maskice, to jest obični i mat, je ta što prilikom stavljanja na vaš telefon ili uređaj može da se desi do pojave mehurića. Tačnije, kada vi lepite, zašto su to folije, zaglavi se vazduh između uređaja i maskice i zbog toga imate one mehuriće vazduha koje trebate da istiskate napolje. Zato je dobra ova kristalna koju ćemo mi danas da stavljamo na iPod. Ja sam oprao ruke, to je bitno. I sada vidimo back. Evo ovako, sad s ove strane imamo ovaj stiker gdje kaže da trebamo da ga odlepimo i tu se nalazi lepljiva površina. U pakovanju smo dobili 2 krpice, jednu vlažnu koja je trenutno ladna i jednu suvu. I dobili smo neke stikere koje naravno da nigde neću olepiti. I isto to samo suva, pa jebate, mogu sam ja da je namokrim. Za početak, telefon da prebrišemo. Ok, ne želim da sada ga diram. Sad ovaj zalepimo. Ovako da ga držim. Nije bitno sa druge strane da brišete zašto se to sa druge strane odlepljuje. Gledajte koliko je vlažan. Možda se ne vidi. Ne znam kakve je odsjej svetlosti. Ali stvarno ova krpica je dosta vlažna. Dakle, s ovom kristalnom maskicom bukvalno imate dodatni sloj celog glasa i onda ako vam pada, nadajte se da će prvo da pukne maskica. To jest nadajte se da će pukne maskica samo. Da će telefon da vam ostane čitav. Inače, ja na svom telefonu imam mat foliju, čisto radi grebanja. Inače, ovo je sve naručeno sa AliExpressa. Inače, AliExpress nije kriv zato što je kutija skrckana. To je kriva pošta. Ok, to je to. Se vratimo sad na ovaj bad boy. Ok, lepo se vidi. I idemo sad moment istine. Sve ove rupice da mečujete. Ja mislim da sam mečovao. Vidite šta je problem, šta može da vas pređe. Ovdje se nalazi krug, ali zbog toga što svetlost ide odavde, ja kad ga gledam, meni nije centriran. Zato što se pojavlja senka. Onda moram da postavim ovako i kad pogledam, savršeno je.
imamo prvu mogućnost protekcije. Sve savršeno radi. Ovom proizvodu dajem 10 out of 10, zato što ekstra i plus dobijete ovo. I idemo na sljedeći proizvod. Sljedeći način protekcije vašeg uređaja jeste case, se kaže na engleskom, a sad na srpskom kad bismo preveli to bi bilo torba ili gaći ili tako nešto, ne znam kako točno da prevedem. Uglavnom mnogi ovo zovu maskicu, ali ja bi pre maskicu zvao ono, zato što maska kao na licu, pa se tako stavlja i na njegov ekran. A ovo bi zvao fotrola ili tako nešto, jer pencil case, case kao fotrola. Ne znam kako, zovete ga case. Uglavnom postoji više vrsta case-ova za telefone i ostale uređaje. To su flip case, silicone case, plastic case, ima ih dosta, ne mogu sve da nabrojim. Uglavnom, ja se uvek odlučujem za silikonski case. Nemojte naručivati one providne silikonske case-eve, zato što oni nakon nekog vremena postanu žuti i ni na šta ne liče. Tako da najbolje uzmite neki u boji. Ja sam uzeo u plavoj boji. Uglavnom moju biram silikonsku torbicu, to je case, zato što prekrivaju i neki deo iznad uređaja, tačnije ovi vrhovi prelaze preko uređaja i kada padne na ekran, ne pada direkt na ekran, nego prvo padne na case, on ga malo, da kažem, ublaži pad, a tek onda pada na ekran. Što nije slučaj kod plastic case-a koji su mnogo tanki, ne bih njih uzimao. A što se tiče flip case-a, oni su ok, s tim što mene nervira onaj preklop iz razloga zato što navikao sam da ga stavim iza, a onda ne mogu da normalno slikam kamerom i nervira me. I kada uzimate case, ne preporučujem vam da uzimate one sa ušićima, ovim onim. Ukoliko ste fan tih kawaii stvari, ok, možete da uzmete. Nije baš pogodno za nošnju. Em vam telefon postane ogroman, em ne možete staviti to lepo u džep. Ne možete nigde gurnete zato što ono se lepi i jednostavno nije praktično. Tako da to je bilo to što se tiče zaštite vašeg telefona, to jest uređaja. Nadam se da ste uživali i vidimo se na jednom sljedećih videa. Ćao!